Kraj školske godine muzička škola dr. Dragutin Gostuški obeležila je koncertom na trgu posvećen ujedno i Svetskom danu muzike. Ovo je bila dobra prilika da Piroćanci uživaju u klasičnoj muzici i uvere se u znanje i veštine dece koje pohađaju muzičku školu. Mi smo 25. maja održali koncert u svrhu promocije škole, a danas obeležavamo Svetski dan muzike koji se obeležava širom sveta, pa evo na taj način i Pirot postaje deo sveta. Večeras su program pripremili ponovo naši učenici i nastavnici i građani mogu da uživaju u lepoj muzici. Ni prava letnja vrelina nije izbacila iz ritma male virtuoze koji su cele prošle godine predano radili i savladavali gradivo uglavnom online zbog novih uslova koje je nametnula epidemija. Meni je ova godina bila uspešna i nadam se da ću da dobijem dobre ocene i da je... Mnogo mi se svidela ova školska godina. Iako ste imali online nastavu, nije to lako, je li tako? Pa da, ali čak i ako je online nastava, ipak to je novo iskustvo bilo za nas sve. Šta te za tebe znači muzika? Za mene muzika znači jedna velika ljubav i jedna stvar koja moj život čini upotpunjenim. Pa meni je muzika, shvatim kao obavezu i stvarno bih želela da nastavim da se bavim njom. Sviram klavir. Zašto klavir? Pa prvo sam hteo gitaru pa nije bilo mesta, pa drugi instrument koji bi se najviše svidio je klavir. Jesi pogrešio što si izabrao klavir? Nisam pogrešio. U čemu je lepota klavira? Pa u tome što... je on glavni instrument i može da pravi mnogo lepu muziku. Kraj školske godine ne znači i kraj obavezama u školi. Predstoje roditeljski sastanci za kraj školske godine i upis u naredni razred, pa ćemo tek potom znati koliko tačno učenika možemo upisati u narednu školsku godinu. I zaista su deca izuzetna, vole muziku, vole da se bave muzikom, vole da dolaze u muzičku školu, posebno zadovoljstvo imaju kada dođu u muzičku školu. To su pokazali i kroz trajanje online nastave. Zaista su bili i redovniji nego ovako kada bi dolazili u školu. Interesovanje je iz godine u godinu sve veće. Mogu da kažem da je ove godine, odnosno na prošlu godinu, dvostruko veće interesovanje za upis u muzičku školu. Preko 100 učenika je prijavljeno na nivou okruga, a mi ćemo negde oko 40 učenika moći da primimo. Osnovna muzička škola dr. Dragutin Gostuški školuje decu na 4 odseka: klavir, harmonika, violina i gitara. Od septembra 2022. godine biće dostupan i novi smer, solo pevanje.